Zdravo svima! Danas pravimo rizi bizi na malo drugačiji način. Kako sam uopšte došla do ovog recepta? Tako što sam imala otprilike nekih pola kilograma karabatkova, odnosno 4 komada. Razmišljala sam šta da pripremimo sa njima i nekako sam se odlučila da to bude rizi bizi, jer inače mogu slobodno da kažem da jedan od mojih omiljenih ručkova jeste upravo riža i nju bih mogla da jedem svaki drugi dan. Sada da pređemo na recept. Ja sam oprala i očistila jednu glavicu crnog luka i iseckala je na sitno. Potom sam imala i jedan praziluk, pa sam također i njega oprala i iseckala na sitne komadiće i dodala zajedno sa ovim crnim lukom. I moram vam reći da ovako kada spojite ove dve vrste luka, da oni baš imaju onako specifičnu karakterističnu aromu i da jelo koje pravite sa njima bude izuzetno ukusno. Zato često volim da kombinujem baš upravo te dve vrste luka. Pored toga koristila sam jedno 4-5 šargarepi i zelen, to sam sve iseckala na sitne kolutove. Sada ću propržiti luk sa vrlo malo ulja, nekih 5 minuta. Pržim i onda dodajem ovu šargarepu i zelen i dodajem malo vode. Sve to dobro promešamo i nakon toga dodajem začin, 2 kašike suvog začina i bibera. Sad ovdje vidite da ja dodajem malo više zato što ja volim onako malo pikantniji ukus, ali naravno to vi sad već po vašoj želji začinite kako vi volite i mislite da treba. Sada dodajem i ovu piletinu. Naravno potrebno je dodati još vode, pa onako prelijte sa vodom da se prelije piletina, ali da ne bude previše. Evo vidite kao sada na ovom video snimku. Znači dodajte vode, nemojte preterivati, jer svakako povremeno mešate i dodajete vodu po potrebi. Sada mi čekamo da ovo provri. I kada bude počelo da vrije, onda smanjujemo temperaturu na 2, znači na neku srednju temperaturu i možemo da pokrivamo piletinu. Za to vrijeme sam pripremila pirinač, očistila sam ga i stavila u vruću vodu da stoji dok ga ne budemo koristili. Nakon 15 minuta otkrivamo šerpu i sada ćemo piletinu da preokrenemo na drugu stranu i onda ćemo još nekih 15-20 minuta da krčkamo na drugoj strani piletinu. Miris je jako lep, oduševit ćete se sa ovim jelom. Kada se piletina propržila i sa jedne i sa druge strane, onda dodajemo pirinač. Naravno da dodajemo još vode, znači dodajte vode tako da prelije. Ukupno se piletina krčkala 30 minuta i nakon toga sam dodala pirinač. Pirinču treba otprilike nekih 20 minuta da bude gotov. Sad moramo sačekati, znači da upije svu vodu. Morate paziti da ne zagori, tako da povremeno proveravajte. I ja na kraju sada dodajem i peršun. Neću dodavati ništa više od začina, mislim da je ovo sasvim dovoljno, jer bit će jako lepo i ukusno. I nadam se da će vam se ovaj recept dopasti. Ja jako volim da pripremam rizi bizi i na ovaj način, a do sada nisam snimala, pa sam želela da vam predstavim i ovaj recept. Sigurna sam da će vam biti lep ako ga budete pravili i voljela bih da mi pišete u komentarima kako vam se dopao. Ja obavezno jedem paradajz sa ljutom paprikom uz ovo jelo. Čak za manje od 1 sat preukusan, moj omiljeni, po receptu moje mame, pa hajde da počnemo. Na samom početku sipala sam vrlo malo ulja na tiganj, tek toliko da pokrije dno, pa dodala 2 srednje glavice crnog luka, sitno seckane, propržila ga minut 2 i unutra dodala još 2 rendane šargarepe
i to sve promiješala i nastavila da dinskam. Neka ne bude vatra previše jaka, nešto ispod najjače. I kao što ste vidjeli, dodala sam možda nekih 20-30 ml vode kako mi ne bi jelo bilo masno, zato dodajem sada u ostatku recepta samu vodu. Od začina dodala sam 1 kašiku soli, 1 kašiku vegete i vidjeli ste još malo vode. Sipat ću i bibera i 1 kašiku mlevene crvene začinske paprike. To sad sve zajedno miješamo. Pre nego što sam dodala papriku sam malo smanjila jačinu ringle da mi ne bi paprika zagorela. I dodajem vrlo malo vode. U ovom dijelu sam, mislim, otprilike iskoristila 50 ml vode. Sada unutra dodajem 300 grama pilećeg mesa. Ovdje imam pileći file koji je iseckan na neke kockice srednje veličine. I sada to sve zajedno promešajte. Možete pojačati vatru nešto ispod na jače. Sve zajedno sjedinite. I ja ću ovdje postepeno da dodajem vodu. U ovom dijelu ukupno sam iskoristila 150 ml vode. Nakon nekakvih 10 minuta u jelo dodajem 200 grama šampinjona koje sam iseckala ovako na neku srednju veličinu, ne mnogo krupno. I sada ćemo to sve zajedno da pomiješamo. Preliću sa još 150 ml vode, što znači da u ovom prvom delu recepta sam iskoristila 300 ml vode, sada sve zajedno. Ja ću po svom ukusu dodati još pola kašike dimljene paprike, ona je malo pikantnija, i još pola kašike suvog začina. Ja volim kada je jelo, kažem, pikantnije i malo sa više začina, a vi ako ne volite samo onda to izostavite ili začinite već po vašem ukusu. Možda će vam biti potrebno još malo vode. Ja u ovom dijelu dodajem još 50 ml vode, zavisno od toga koliko vam sada meso i šampinjoni upijaju vodu. Kada ovako skroz upiju i kada se lepo prodinskaju nakon 15 minuta od kad sam dodala šampinjone, možete dodati 300 grama pirinča. Pirinač je prethodno opran i stajao je neko vrijeme u tople vode. Vidite da je već lepo nabubrio. U ovom dijelu dodat ću još 750 ml vode. Toliko je meni uvek potrebno na ovu količinu pirinča. Ali vam savjetujem da za početak sipate 500 ml vode, pa ukoliko pirinač bude previše upio, onda još dodajte naknadno 150 ml, jer to sve zavisi od toga koji pirinač koristite. Ovo jelo treba da bude sočno, mekano, riža treba da upije svu tečnost, ali ne sme da bude suvo, a opet ni da ima previše tečnosti, morate na to obratiti pažnju da bi ispalo jako fino. Ono što je važno jeste da je sada povremeno miješate. Pirinač je gotov nakon 20 minuta i tu je potrebno da vatru smanjite, da bude nešto iznad srednje, kako vam ne bi pirinač dole zagoreo. Ovo jelo je spremno kada pirinač u potpunosti upije svu tečnost, a ostane, kao što sam rekla, sočan i mekan. Zaista je preukusno i moje omiljeno jelo. Pirinač volim na sve načine, a sada sam se vama podijelila ovaj jako ukusan. Nadam se da ćete isprobati. Javite mi vaše utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.